Ja sam Nera Vila. Naravno. Ja sam Dora i Seža. Sve, super. Ako ti bude smetano, pogledaj mi. Samo ja, ovdje na čelo. Ja podigneš i završi. Dale ninja korno. Stavi to da kažeš šta Marta si. Marta Gejsa. Pokreni se, kaži šta si ti. Čekaj, jedno po jedno. Ajde, ti. Ovdje ti. Morate. Ajde. Da me mača. Slobodno glasno, ajde, dalje. Priđi. Sad ti priđi, da, slobodno. Ja se zovem Ilija Spiderman. Ilija Spiderman, izvoli, kaži šta si ti. Ja se zovem Nebojša. Ninja. Ninja Korn. To. Dođi ovdje si ne. Ja se zovem Natalija Mišica. Tako je. Izvoli. Ja se zovem Vila. Vila, Lana. Kaži, ja sam gusar. Gusar. Ja sam gusar. Šta si? Ja sam Sjeća. Idi reći šta si? Vila, Lena. Ja sam Vila, Lena. Ti idi reći, ja sam Akirinđa Kornjača. Ja sam Akirinđa Kornjača. Bravo! Hajde. Ja sam Vila i Lena. Tvoja drugarica? Ja sam Kraljica Nikolina. Ovdje dođi kod mene. Ja sam Isidora. Dođi. Ja sam Marija Lena. Dođi ovdje, Isidora. Pomeri se malo napred. Napred malo, Fičo. Ja sam Fil. Lav. Lav. Ako se tome vide, izdaćemo. Ja sam Buba Mari. Ja sam Mila. Ajde, ajde. Drnak se. Dođi ovdje, Nikola, iza njih. Peđa, reci šta si, Peđa. Ro? Petro. Nikola. Kaži, ja sam... Ja sam Karacista. Papuljak. Super. Milovanje, dođe vam. Stavi kao sam na gitaros. Na gitaros. Sam Venus. Ara sam navika. O, gusara nismo slikali. Zašto gusara nisi uslikao? Sakrio se. Siko, šta je ti jedan ovo masno? Ajde da se slika. U ovome. Ono strašno. Ne! Ono strašno, strašno. Ti si? Batman. Batman. Drven. Zmaj. Zmaj tvoj, bio što je drven. Ti? No, da li je. Uđi život, štapić. I ovako malo. Mhm. Hajde. Idemo, polako kreni. Ajde. Idemo. Pa oni su. Da daju intervju. Hajde. Kako tanci? A, čekamo. Ne, ja sam mislila ste izašli.